Mi smo u muzeju Ponišev, u ovom prelepom prostoru koji nije naružen ni ovim radovima, namerno kažem naružen jer čekamo da ovde dobijemo svakako i ovako je jedan od najlepših muzeja, ali da bude kompletan, da svi zaposleni dobiju i dodatan prostor za rad i dodatnu galeriju. Sa Sašom Jovanovićem uvijek ima mnogo tema. Eto, odabrali smo neke od onih najaktuelnijih, jer Muzej Poniševlja nije prekidao radni tokom eto, ovog vanrednog stanja, uglavnom od kuće, ali naravno bili su otvoreni i za eventualne posetioce, naravno uz striktnu primjenu svih preporučenih mera. Direktore, dobro jutro. Hvala što govorite za televiziju Pirot. Dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Rekoh, mnogo tema, projekti, ali ajde da se orijentišem ovog jutra na nekoliko priča. Ono što je možda najaktuelnije, tender za drugu fazu ovog objekta koji i naši gledaoci vide iza vas, dokle se stiglo i kad tender treba da bude završen. Pa evo, ono što je jedna od najradosnijih vesti, iako ova situacija možda nije prošla do kraja, radovi i aktivnosti u muzeju se nastavljaju. Jedna lepa vest stiže iz gradske uprave. Tender za drugu fazu radova je raspisan 13. maja. Otvaranje pristiglih ponuda će biti 26. juna. I očekujemo, ako sve bude u redu, negde sredinom ili krajem jula, da se odredi izvođač i da se krene sa radovima i da negde na jesen bude sve završeno i da se, da kažem, konačno ili posle toliko godina mi selimo iz ovog objekta, uđemo u nove kancelarije, da ovaj objekat bude namenjen za ono što bi trebalo, za posetioce i za postavku. Da podsjetimo, prva faza, vrednost onako najkraćem, koliko prostorija ćemo u budućnosti dobiti, šta sve dobijaju oni koji vole muziku i vole ovde da dođu. Prva faza je završena negde oko 8 miliona, druga je isto 6,5 miliona bez PDV-a, sa PDV-om 7 miliona i 800. To su takozvani oni bolji unutrašnji radovi. Dobit ćemo 4 nove kancelarije, prostor za biblioteku, novi prostor za galeriju, novi prostor za prodavnicu, radionica, mokre čvorove, tako da sve ono što treba za normalno funkcionisanje će biti ovim projektom, da kažem, završeno i muzej će imati, i sada ima korektne uslove, ali onda će imati odlične uslove. Naravno, da pohvalimo i ljude koji su radili, mislili ste o svemu, ovo ne odudara, uklapa se u ovaj kompletan ambijent. To da kažem, projekat je radio Niški zavod za zaštitu spomenika kulture, reviziju i saglasnost je dao Republički zavod, tako to su institucije koje su nadležne za takve poslove i da hoćete, ne može da se provuče nešto što nije u skladu sa zakonom, sa propisima koji regulišu ovakav način gradnje, tako da dosta se radilo i na samom projektu i na reviziji projekta i tako da maltene do zadnjeg detalja je sve usklađeno onako kako i treba. Kad pominjete ove institucije, državne institucije, naravno sve je pomereno 2 meseca, čujem da će biti odložena Noć muzeja i ono što je u ingerenciji ministarstva, projekti, dok se tu stigli? Pa je ovako, maj mjesec je za naš muzej posebno značajan zato što je to period kada se održava manifestacija Noć muzeja, odnosno manifestacija Muzej za 10. Ove godine zbog pandemije je odloženo za jesen, za oktobar. Znači, ta manifestacija će se održati, ali na jesen da je samo mi, nego u celoj Srbiji. Naša manifestacija istorijska radionica koju u junu isto smo se dogovorili da se odloži za septembar, sada đaci ne idu u školu da ne bi rizikovali, tako da ono što smo planirali ostvarit ćemo, ali sa odloženim dejstvom. Što se tiče konkursa kod Ministarstva kulture, mi smo konkurisali sa 2 projekta. Jedan je rekonstrukcija, odnosno izgradnja zida iza muzeja koji je u dosta lošem stanju.
U isto je urađen projekat, dobili smo i saglasnosti Republičkog zavoda, isto kao kod ovog objekta, kao za, malo ne za svaku ciglu je ta procedura. A drugi projekat je vezano za izdavaštvo, za Prvi svetski rat. Pre par dana smo imali poziv iz ministarstva da se izjasnimo da li ćemo zbog ovih pomerenih rokova biti u mogućnosti da realizujemo projekte. Mi smo se izjasnili da hoćemo, ali najvjerovatnije neće moći oba da prođu. Svi koji imaju dva ili više projekta, najviše će dobiti jedan. Pa se nadamo tu da bar jedan projekat prođe, a drugi ćemo najvjerovatnije ili odložiti za sledeću godinu ili eventualno ako se nađu sredstva do kraja godine. Tako da funkcioniše sve i dalje, ali malo sa tim odloženim rokom. Dočekali su nas ovde Mila, Neša, ljudi vredno rade iz vašeg tima, postajete prepoznatljivi po tom izdavaštvu, sve kvalitetnije knjige, poslednja Mile Panajotović, sada još jedno lepo, neću da kažem iznenađenje, knjiga Saške Velkove, ali na engleskom jeziku. Pa mi smo prošle godine imali to izdanje Šara bez kraja vezano za Pirotski ćilim. Nažalost, ona je napustila muzej zbog odlaska da živi i radi u inostranstvu, ali i dalje saradnja, dogovor je bio da se to izdanje zbog velikog interesovanja prevede na engleski, da se opet izvrše pripreme. Tokom pandemije iskoristili taj period, sve je to završeno, knjiga je data na štampanje, dobili smo CIP broj i sve, tako da očekujem da do kraja maja, nekih sledećih desetak dana i to izađe iz štampe. Interesovanje je bilo veliko, ljudi sa strane u onom periodu uzimali su na srpskom, ali su onda tražili prevodac i tako dalje, tako da će ova knjiga biti namenjena pre svega ljudima iz inostranstva ili možda našim ljudima koji žele da poklone svojim prijateljima u inostranstvu tu knjigu i najvjerovatnije će biti deo zvaničnog poklona grada Pirota. Tako da do kraja maja ćemo imati to novo izdanje, iako je prevedeno sa srpskog na engleski, ali u mnogim stvarima ima dosta novih stvari. Jasno. I sad za kraj ovog razgovora, trudimo se da budemo konkretni, da što više stvari kažemo, najavljuje se ova turistička sezona, pozivaju se građani Srbije da letuju ovde, da obilaze gradove, muzeje, da uživaju lepotama onoga što mi imamo, to može da bude negde šansa. Znamo da su ovde dolazili Bugari, da je mnogo turista prolazilo kroz ovo dvorište, kroz muzej. Spremni ste, pretpostavljam, za ovo leto. Naravno, uvek kažemo uz poštovanje svih mera. Mi sada nemamo poštovanje gledalci maske, ja smo u dvorištu na otvorenom. Da li ste spremni, imali nekih informacija, već se planiraju i takve ture, kako kažu, tur operateri? Ima i to dobri informacija, da podsjetim da je maj mjesec uvek svake godine bio rekordan po broju posetilaca. Nažalost, ove godine nije imamo posetilaca, to su tako, ali bukvalno dva po dva, tako da nismo imali prilike da neke niti razdvajamo, niti ništa. Manji broj posetilaca, mi nikad nismo prekidali, ljudi koji dođu koriste maske, naši kustosi koriste maske, tako da nije bilo prekida, ali broj posetilaca veoma mali. U zadnjih nedelju dana sam nekoliko razgovara obavio sa predstavnicima turističkih agencija koje su zvali pre svega iz Beograda. Očigledno i oni moraju da prilagode način svog poslovanja da bi posle ove situacije opstali uopšte na tržištu. Ono što sam ja shvatio je da je njihova ideja da prave turističke ture po Srbiji. Jedna od tih destinacija koja mi je veoma interesantna je Pirot, a u samom Pirotu se interesuju za posetu muzeju, posetu našoj arheološkoj postavci i poseti tvrđavi. To je što se tiče muzeja. Vidim iz njihovog razgovora da su planirali posetu, vidim kako se pravi kačkavalj, čilin, peglana kobasica, tako da minimum, ta neka njihova predviđenja, da im je potrebno minimum dva dana da dođu Pirot da vide. Za početak, po njihovom kazivanju, su to grupe od 20 do 25, to su oni mini busevi. I ja se nadam da će muzej u tim novim
Posjeta, da, i uslovim imati svoje zapaženo mesto, ja sam usmeno dao saglasnost, oni još prikupljaju ponude, nije bitno da li je radni dan, da li je vikend, koji period odrede, mi ćemo im sigurno izaći u susret, tako da se nadam da najverovatnije neće u onom obimu koji je bio u ovoj godini da bude, ali da i da će dosta manje biti posetioca iz inostranstva, ali da će bar naši ljudi iz Srbije moći da oni dođu i da uživaju da ovu situaciju iskoriste da bolje upoznaju Pirot i Muzej. Tu se slažem sa vama. Eto, poštovani gledoci, kratak raport iz muzeja. Podsjetite se, već smo izveštavali rekonstrukcije kuće Bela Mačka, arheologija, ne znam sad kojih se sve tema nismo dotakli, ali bit će prilike, a eto, svi oni koji vole da uživaju, koji vole da se vrate u prošlost, treba ovde da dođu i po nekoliko puta, jer ima šta da se vidi. Gospodine Jovaniću, hvala. Vanja, toliko ovog jutra iz Muzeja Ponišavlja.